pošto su oni smatraju da u drugim okolnostima... Ministarstvo vrlo često čuje da između ostalog, mislim, sad je sindikat nezavisnost, kad govorimo o sindikatu za nezavisnost, govorim nezavisno od ovom spontanom udruženju, znači istraživača, ali s obzirom da su skoro svi istraživači u sindikatu nezavisnost, to mislim, može da se stavi na neki način, znači jednakost, da mi, znači, izjava ministarstva je, znači, u pitanju u kome se kaže da smo mi pristrasni prema pojedinim kandidatima. Znači, sindikat nije pristrasan ni prema jednom, znači, članu, znači, ni prošlom, ni budućem, znači, ovaj za izbor direktora. Sindikat nezavisnost brani interese istraživača zaposlenih u ovom institutu. A da li se tu radi o izboru za direktora instituta ili se radi o neprimerenim građevinskim radovima u okviru instituta, sasvim je svejedno. Znači, sindikat nezavisnosti je osnovan u vreme vladavine Milice Mačete Kaninski, kada je očigledno bilo, znači, da ovaj institut ima velike probleme kao istraživači, znači, i naučni radnici zaposleni, znači, u njemu. Sindikat je tada počeo da radi i u interesu, naravno, istraživača i delimično, znači, kroz svoju borbu, znači, doprineo između ostalog i smeni Milice Mačete Kaninski, koja je duše samo podnela ostavku, ali svega što se dešavalo. Što se tiče ovog poslednjeg, znači, izbora, ovaj sindikat, upravni odbor sindikata podneo je molbu ministarstvu, znači, za objašnjenjem zbog ponašanja i odluke upravnog odbora instituta. Jer u izveštaju upravnog odbora instituta, koji je dostavljen, znači, ministarstvu, znači, stoji da oni sa 5 praznih listića nisu izglasali, znači, direktora instituta. Znači, u tom izveštaju se ne navodi iz kog razloga je upravni odbor, znači, tako glasao, iako su dužni da obrazlože zbog čega su tako glasali, i pri tome se traži mišljenje ministarstva za pravilnik koji su sami pisali. Što je zaista jedna sramota i nešto što upravni odbor i članovi koji sede tamo ne bi trebali sebi, znači, da dopuste. Naravno, mi smo od ministra Šarčevića dobili odgovor da za odluke upravnog odbora i rad njihov po pravilniku odgovoran je isključivo upravni odbor. Pošto su oni smatraju da u drugim okolnostima...